Ti čovek sjedni kako te, možemo da hoćete, možemo i ovdje, možemo da radimo da kako hoćete. Gde hoćete vi? Kako hoćete, sve jedno može kako hoćete. Ali imamo se gledao, mislim. Nego pola četiri za sat vremena. Pa imamo za četiri da odradimo, brate. Pa i makar sedeli ovako na sastanku, jebi. Tako ću i da sedim, najbolje ću se preslaču. Malo se utegnu, podigne se guza ono. Ma da. Direktni sad. A Teodora, gde je? Tu je ušla unutra, svi će dođe nekog, verovatno ušla da zove. Ajmo do hotela, polako krenemo za grevenje. Kako se da trenira? Ajmo malo da se nabuđi dupe za žurku, večera se podigne. Ma ja šta će? Ajde. Nabuđilo se ono od svega. Od hrane. Uvrvoj bi da prvo veš posteljine, teškire. Krećem, popravljam mašinu. Znam. Ma šta? Ja bukvalno ne znam šta je zagrevanje. Kako ne znaš? Aha, zapamtila. Ajde, Aneli, lagano, pa nek dođu, brate. Ako čekam tako, u šest popodne ćemo da krenemo. Čekam već sat vremena. E, a Vanja, možemo posle i ovde ono da se penjemo uz fontanu, ono, znaš? Ili ovde radimo trening, brate. Gde ćemo? Kod hotela ili ovde, Teodora? Ajmo. A ovde možemo, znaš, onda se penjemo po... Isključi aparate. Ovde je levo, zato što ima više ogledala kojih se vidi. Kakvi smo, brate, kao ono... Tinky, vinky, dipsy, lalapo. Dođe, Ana. Sad ćemo da vidimo. Ja ne znam, je li ovo gledalo deblja? Ja mislim da da. Gledi moje sise sad, brate, veće nego ti što imaš rađene. Gledaj kad obučem ovaj brus i ovo. Vidi ovo sunce, ti je ovo celu ulicu. Jao, kako se... Ovde se bolje vidi, ima više ogledala, tu ima dva masa, dva cela, verujele. Ćao, bure, dođi, Vanja. Je li ovo gledalo realno? Dođi. Je li ovo celulit? Celulit. Ma dođi ovamo, ima... Bolje ovo od Helanki. Ima mesta i bolje se vidi. Meni je od Helanki. Ti ne baš celulit. Gle, ali ovo je od Helanki, ovo što je... A ja? Nemam, ja imam... Ne, ovo je od Helanki. Dođi ovo. Trener može da se razlikuje. Za cigarom, sa cigarom, lagano. Prugica lagana. Lagana cigara. Idemo za grevanje. Vidi Vanju. Šefke. Rokajte. Baš te se uklopi. Hvala, samo pali moje ljubičasto ili plavo ili crveno. Trebalo je. A dobro, ti si. Ne mogu, mrzalo me. Mora se razlikujem ja. Trebalo bi da izvučem ove sunđere. Da, vi podimo silikone. Da, ja i svakog izvadim. Vidi. Zato što... Ako što bi izvlačila sunđere. Pa izvadim veće grudi od brate njih dve koji imaju ovo. I čvršće ti drži. Pa. Ljudi. Kad bi imali neku muzikicu, a? Aneli, ti traži, ti si famous. Znači da mi puste neko. Ti si poznata, famous. Režija, može neka muzika za dame? Da, nema kodrbeta, idem. Za lady. Jao, kad bi nam pustili. Znači si puste na muziku. Znaš te kako ćemo jako da trenamo ako nam pustite muziku? Da baš i briga, nešto što ćemo mi jako da treniramo. Popravo si. Ali ti ovo, brate. O! Kičma! Loput za vrat. Sve vrat. Znači, hoću biti srećna sad kad odradim trening. Ja mislim da neće biti srećna osoba od mene. Ja obožavam. Održka za ove što rade trening. A to smo mi. Da, bravo. Kakvi ste mi sa zagrevanjem? A u što me boli ovo? Ovo me opasno boli, ovo nije za banci. E, da, to sam zaboravila, ovo je bravo.
Jo, majko, što mi se svako mrzi. Ajde, kačite trake. Jao, sad nemamo dovoljno traka, jedna fali, tako da... Nes. Gde vam je Roza? Pa ima jedna samo, to je njena. Pa gde vam? Evo. Na smenu. A? Pa na smenu. Pa nije nas... Hoćemo aktivaciju? Nije strašno ni bez. Prvo, je li ne? A prvo ćemo čučen. Ovo nije dobro. I ja isto. A ne znam da je vljamo ovo gledalo. Ja ne znam. Ma koga briga, ajde. Ja bez trake sad radim. Bar dve serije za dve da mi daš posle. Hoćeš za poru? Široki. Širi stopala. Ajde. Aneli. Aha. Stopala na spolje. Ovo. Na spolje, malo veći, šir, malo, to. Ajde. Jedan, dva, tri. Jedan, utegni. Dva. Čisto da aktiviram. Tri. Četiri. Što boli ovo? Pet. Šest. Sedam. Znači, telo na napred. To je 12, 15. 12. Ajde, 15. 13. Uf, meni ovde kvadrice su miču. 15. Ajde, odmah za tom. Ali bez trake nema logike sada. Ima kako ne. Ajde. Stomalo nas polja, pokaži joj te dar. Ovako. I ajde. Kao unutra stomaka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 14, mnogo boli. Bez. 12, 13, 14, 15, na nazad. Brate, boli me bez. 1, 2, nekukaj, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, strana. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 13, 14, 15, druga noga. Isto. 1, 2, 3, 4. Polako, onda broj sebi, nismo svi ustali. 6, ovo ne treba polako. Pa. Nego sitno i brzo. Pumpanje. Brojite onda sam. Ja tebe slušam. 4, 5, 13, 14, 7, 8, 10, 11, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 15. Ovamo, stomaka napred. Dobro. Jego nam je žurica brojanja. Ajmo, 6. Ne možemo pratiti. Spavno. Šetaj. Šetaj. A ovi? Šetaj, diši. Na nos, pa izdah na usta. Meni su noge najteže, dupe mi nije. Veruj mi, ovo je dovolj. Meni ovaj stomak kad vidim. Nemoguće da imam ovde ovolike celulite, stvi normalno. Nego ovo ovakav materijal. Znaš da ja mogu da imam 900 kilo, nemam gram celulite. To je više testosterona. Ovo je nemoguće. Mene sramota kad ja vidim brata ovo isto. Stomačina je moja, znači hardcore. Nemoguće. Užas. Janeli, ustani. Ajmo dođe, prošetamo ovamo do kazina. Ne razmišlja kako ću ona WC. Do kazina. Šta, kako ćeš? Šetnjam do kazina, diš. Kako ću WC? Lagano disanje. S ovom pocepanom trakom, znači sam hit. Moram posle da uzmem traku na pola. Ti skidala bila, nije ti nešto ti omašila? Nešto ti omašila, Jovana, ti skidala pre neki dan. A traku, ja mislim, pričaš o licu. Ma traku za trenje.